pozdrav svima ljudi, što se radi, vreme je za moj novi video. A danas još jedno ocenjivanje. Radimo ocenjivanje za jedan singl koji je izbačen pre jednog dana. Izbacila ga je Slavica Ćukteroš, nje dugo nije bilo baš na sceni. I pesma se zove Pun gas. Pa da vidimo o čemu se to radi. Ovo mi se ljudi dopada. Nema. Cabi, jesi ti radio traku? Nema. Jel ovo Popov? Nema. Vukite! Iti titine! I nema. Ajde čajte, vidio sam. Nego odmah pesma, brate, direkt. Poršpil i cepaj. Tako se to radi. Neću više sa tobom, moram sama sa sobom neke stvari da raščistim. Hvala Bogu neki tekst koji ima smisla. Kažem, ostaću kući, a tražim šta ću obući. Idem glavu da razbistrim. Za sad vrlo zanimljivo. Dede refren nas pali sad. Provodim se noćas pun gas, tako mi je dobro bez nas. Da ne znam šta sam čekala toliko. Nemoj da me zoveš u dva, dečko ti si čao papa. Ostaću sama, ne treba mi niko. Glumim da mi se spava, zebam, boli me glava. Hoću malo da razmislim. Kažem, ostaću kući, tražim šta ću obući, idem. Provodim se noćas pun gas, tako mi je dobro bez nas. Da ne znam šta sam čekala toliko. Nemoj da me zoveš u dva, dečko ti si čao papa. Avanturama baba, ostaću sama, ne treba mi niko. Idemo sad Solaža! Da jebi ga, treba gitarista malo duže. Taman sam se naoštrio, da će sada pokida gitaru kad ono... Ništa. Provodim se noćas pun gas, tako mi je dobro bez nas. Da ne znam šta sam čekala toliko. Dobro, sad ide ovaj takozvani horus. Nemoj da me zoveš u dva, dečko ti si čao papa. Ostaću sama, ne treba mi niko. Bravo, Slavice! A sad, ocena! Pa da počnemo prvo od Slavice. Slavica Ćukteroš meni nikad nije bila ono nešto wow vokal, da kažeš da ti gaće spadnu ono kad zapeva žena. Ali jebi ga, žena ume da ubode hit. Muzika je sasvim dobra. Jedina mana, ako mogu tako da se izrazim, ili zamerka, je na Solažu sa gitarom. Brate, taman je gitarista ušao lepo u Solažu, jer rekao sad će pokida neku skalu ima da odsvira da razvali. I ništa je. Tekst sasvim korektan, znači govori o muško-ženskim odnosima. Ima i tu ponavljanja, znači ponavlja se i u strofi i u refrenu, nebitno je, ali brate sasvim korektno. Znači ima neki smisao. I eto na kraju da rezimiramo, znači Slavice Ćukteroš nema, ali kad se pojavi žena razvali, brate. Niti autotuna, niti golotinje, niti glupog teksta. Sve ono baš kako treba, pesma ulazi u uvo, daću jednu 9 i to jako, skoro mi vuče na 10. 10 bi bila samo da je Solaža sa gitarom postojala, ali dobro, može i bez toga da prođe, mislim, jebi ga ko mene jebe što sam ja rocker pa ko volim da čujem gitaru. Opušteno. I to bi bilo to od mene za danas. Ako vam se svidjelo ocenjivanje, ne zaboravite da kliknete subscribe dugme. Subscribe dugme. Jebote se to tako kaže. Subscribe. Subscribeujte se na moj kanal. Vidimo se u mom sljedećem klipu.